bežim od toga da pređem preko vrata ono. A-a. S nama Đorđe Marjanović ispred Streličarskog kluba Zlatiborac. Đorđe, evo završava se jedan radan po vas vikend. Jedna inovacija u radu kluba, da kažemo, sada aktivni rad ovde sa selektorom reprezentacije Srbije. Pa kako je proteklo ovih nekoliko dana? Pa u cilju promovisanja streličarstva kao olimpijske discipline i u skladu sa programom i planom treniranja, ovog vikenda smo imali u poseti selektora Streličarske reprezentacije Srbije, svetskog stručnjaka Miljka Čolovića, sa kojim smo proveli ove tri dana u jednom dinamičnom treningu, sve u cilju, kao što sam rekao već, usavršavanja i napredovanja. Streličarstvo je kao i svaki drugi sport zahtevan u tom smislu da morate svakodnevno raditi na i onim najsitnijim pa i onim najkrupnijim stvarima. Vreme vas je na sreću poslužilo, na kojim elementima je se evo pre svega radilo, imali ste tu, da kažemo, privilegiju da ste mogli raditi na otvorenom? Pa da, vreme nam je stvarno išlo na ruku, što se kaže, uživali smo ovako u jednom dvoterminskom treningu, pre podne i popodne. Pre podne smo ovde kod, na terenu, sportskim terenima Rajevac, trenirali, a popodne u prostorijama Vajtaj sportske sale na Zlatiboru. Hteo bih samo da pomenem da smo ovaj aranžman sami finansirali, sami pomogli, tako da ovo je nešto u sklopu svakodnevnih aktivnosti kluba i planiramo to u narednom periodu da intenziviramo i da, nadam se, češće se malo viđamo sa ljudima ovog kalibra. Miljko, pre svega dobrodošlica u Čajetinu na Zlatibor. Kako smo rekli, jedna inovacija praktično u radu ovde kluba, Streličarskog kluba Zlatiborac. Kako se proteklo ovih nekoliko dana, ajde da kažemo, produženi vikend ovde u radu i kako ste zadovoljni nekim vaši prvi utisci o upoznavanju kluba? Pa prvo hvala lepo na dobrodošlici. Evo, ovih nekoliko dana prvi utisci su vrlo pozitivni, naravno. Radi se vrlo ozbiljno. Treninzi su po 3 sata, radili smo i prepodne i popodne, tako da je sve ovo vrlo lepo. Ja mislim da će da nakon ovoga da oni imaju neka iskustva i neka saznanja koje će im koristiti u daljem radu. Ono što moram da kažem, što sam primetio, je možda malo izgleda kao ulaganje, ali dosta takmičara iz ovog kluba imaju predispozicije da budu dobri takmičari na nivou Srbije, pa možda čak i više. Naravno, sve zavisi od njihovog budućeg rada. Čajetina je praktično nova na mapi, na streličarskoj mapi Srbije, klub je prilično mlad. Koliko to što ste upravo rekli nekako dodatno doprinosi, koliko ste prijatno, da kažem, iznenađeni što ste videli ovde? Naravno, baš upravo tako. Klub je mlad, nemaju mnogo iskustva, tako da potrudili su se umeđu vremenu da imaju, da nauče nešto, da imaju neke saznanja. Dolazili su i ranije neki ljudi koji su pomagali u razvoju kluba, pre svega tom prenosu znanja. Ovo što ja radim je takođe u tu svrhu. Naravno, malo je vremena za sve ono što bi trebalo da se radi. Međutim, ovo je jedan početak i mislim da je to dobar početak i dobar način da se stvari dovedu na svoje mesto. Znači da se krene od samog početka, da se poštuju neki tehnički elementi koji su ekstremno bitni za razvoj, odnosno za razvoj streličara i za njegovo uspešno gađanje, a posle, nakon toga ide na dogradnja koja će takođe biti u zavisnosti od toga koliko se bude radilo, ali da ima potencijala, definitivno ima. Koliko ste, da kažemo, imali tu privilegiju lepog vremena ovde, tog nekog mihajskog leta koje je krenulo, znamo kakav Zlatibor da bude? Nešto da kažem, mi jesmo imali juče kišu, ali nekako nas je pogodilo da smo prepodne dok smo bili na terenu, bilo lepo vreme. Evo sad smo opet na terenu, lepo je vreme. Popodne smo radili u sali, tako da smo nekako uspeli da, ono što je najbitnije, rad se odvio nesmetano. Da li je u sali ili napolje, nije tako bitno. Bitno je da smo mi imali zaista lepo vreme ovde na Zlatiboru i imali smo sreće jednostavno. Hvala vam. Nema na čemu.